kunem se u svoga oca. Dalila dala ovo obećanje Filipu caru. Posle razgovora ima samo jedan cilj nakon što je osudila Denise Dame zbog toga što je nasrnula i gurnula Sandru Čaprić. Dalila Dragojević se osvrnula na svoje lične karambole sa Dejanom Dragojevićem i Filipom Carem, koji su se desili rano jutros nakon emisije Pitanja gledalaca. Ja Dejana sinoć nisam išla na to da ga onesposobim. Onda uđe neko treći i od tog trećeg nastane skandal. Ono bilo bez veze. A ovaj car me sinoć iznervirao, ja se popela i rekla kunem se u oca, ako me opet iznerviras, odmah ću ti tanjir u glavi. On se izvinjavao, rekao da neće da me nervira, pričala je Dalila. Ako ne možeš da izdržiš uvrede, nemoj da ulaziš u raspravu sa njim, rekao je Đedović. Izdržala sam, ovo njegovo je nemoć. Zapetlja se u lažima, pa ne zna gde će, dodala je Dragojevićka. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.